Mi nemamo zakon o psihoterapiji. Ja sad moram, čini mi se da ne može da se predstavi dovoljno koliko je taj zakon važan. Šta on znači? Da vi bukvalno uredite to šta je neophodno za obrazovanje psihoterapeuta i šta je neophodno za kontinuirano obrazovanje psihoterapeuta. To ne postoji. Dakle, taj zakon bi uredio oblast i pružio zaštitu ljudima kojima su potrebne psihoterapijske usluge, a onda dugoročno omogućio i da psihoterapija može da bude plaćena od strane države. Dakle, to je, mi nemamo zakon o psihoterapiji. Da. A isprečili vi šarlatane? Pa, to, šarlatane preko Instagrama koji nude terapeutske usluge. Primarno zaštita ljudima koji koriste te usluge. A takođe, opet, ako pričamo isto šta još uvek ne postoji, znači mi kada govorimo o nekoj strategiji Srbije za neka pitanja, mi imamo taj program o zaštiti mentalnog zdravlja za 2019. do 2026. I u okviru tih godina postoje dva perioda. Prvi period je od 2019. do kraja 2022. Postoji akcioni plan koji prati sve te ciljeve. Pritom su ciljevi sjajni. Toliko je lepo pokriveno, definisano, odlično je napisan program. I analiza tog prvog akcionog plana je pokazala da skoro pa i ništa nije ostvareno. I sada šta se čeka? Čeka se novi akcioni plan koji je za period od 2023. do 26. Sada je 24. akcioni plan još uvek ne postoji. To znači da mi nemamo, bukvalno država nije došla i rekla, evo su konkretni to, pa sad pratimo pa ćemo da vidimo. Ni to još uvek ne. Tako da postoji, samo da kažem, i ono što na papiru još uvek nije rešeno da, definisano. Doći ćemo do toga, čini mi se, negde u tamo posljednjem delu razgovora, zato što se uvek na početku postavlja pitanje da bi nekako ljudima stavili realan okvir svega toga, da kaže, a šta ako nema para, šta ako nema... I onda tako isto, recimo, za prosvetni sistem, šta ako nema para? Ne, para ima. To je ono što je fora. Para ima, ali postoji odluka da se te pare ne ulože. Znači, ili da te pare nestanu na ovaj ili onaj način. Dakle, da li novca za rešavanje tog sistema i u implementiranje toga ima? To je ono što je osnovno pitanje. Jeste, a postoji još jedno pitanje, a to je da li sa novcem koji postoji, znači ne sa novim novcem, nego sa novcem koji postoji, mi možemo da reorganizujemo službe mentalnog zdravlja tako da one budu bolje. Znači, ajde da kažemo da tema dodatna para, da čak i da to na trenutak... Odgovor na to pitanje je da ili ne. Da. Pošto si ti pomenuo ovaj sistem obrazovanja, a sada pominješ i finansiranje. U našem sistemu za obrazovanje se odvaja oko 3% budžeta. Ono što se odvaja u drugim zemljama je 6%. Mm. A ako zemlja želi da unapredi svoj sistem obrazovanja, onda ulaže i više. Tako je, zato što imamo primere malih zemalja koje nemaju, ne utiču na tržišno i ekonomski na drugi način osim svojim ljudima. I njihovi ljudi su njihova nafta, njihovi resursi, i to su zemlje koje ulažu i do 7%. Slovenija je dobar primer, recimo Estonija, čini mi se, tako je dobar primer, koji ulaže 7% u obrazovanje. I postižu neverovatne rezultate. Dakle, e sad, to je isto tema, koliko se budžeta od opšteg budžeta zdravlja odvaja za mentalno zdravlje. To ne znamo. Ne postoji javno dostupna ta informacija. A dodatno, kad vi gledate neke svetske parametre, znači mislim da je manje od 3% od zdravstvenog ide na budžet mentalnog zdravlja kod većine država. A opet da se vratim na onu temu, šta onda sa tim parama? Znači, u nekim zemljama koje su, da kažem, slične ekonomski sa našim ili malo jače, oko 70% budžeta koji se delegira za mentalno zdravlje se troši na pokrivanje psihijatrijskih institucija. E, i to je sad važno pitanje. Dakle, po svim mogućim standardima, sve, to je već toliko unazad dugo prepoznato i u svetu i u Srbiji. Znači, nama i prva strategija mentalnom zdravlju iz 2007. reka da treba deinstitucionalizacija, što znači da se zatvore velike ili ostave minimalno velike psihijatrijske ustanove, bolnice, i da se pređe na model mentalnog zdravlja u zajednici. Ja ću da objasnim samo šta to znači, da ljudi mogu da zamisle šta bi to značilo za njihov život. Jel, ovako možda zvuči rogobatno. Da, izvini, tako i u socijali. Znači, kad govorimo o ljudima sa različitim intelektualnim smetnjama i drugim sa smetnjama, znači deinstitucionalizacija. Tako je, to je isti model u drugim raznim sektorima. Zato što institucionalizacija u stvari getoiziranje tih ljudi. Tako je, uvek je u stvari pružanje usluga u zajednici. To je ono što je onda ljudima i dostupno i naravno besplatno dostupno, ali i zdrav način. A to bukvalno znači ovako. Sad
osjetiš ti da ti nije dobro psihički, nešto te muče ili neko vidiš da neko u tvom okruženju ima neki psihički problem. Ti ne moraš da razmišljaš koga sada pitam za preporuku, da li će taj, ako je psihoterapeut, moći da me primi, da li koliko naplaćuje taj psihoterapeut i da li to mogu ikada priuštim, ili da li ću ja sad ići u koji dom zdravlja pa čekati koliko na zakazivanje. Opet samo mala digresija. Znači, kada gledamo podatke koliko ima ljudi u Srbiji koji imaju neke psihičke tegobe, kad uzmete sve te ljude i zamislite da se oni su danas pozovu svog psihologa u domu zdravlja, odnosno dom zdravlja, zakažu termin, i kad gledamo broj psihologa, radno vreme, odmor i tako dalje, poslednja osoba, kad bi svi se obratili za pomoć, bi čekala 4 godine na kazivanje termina. To nije drugačije od našeg zdravstvenog sistema generalno, ali i za ovu temu važno da se kaže. Da se vratim, dakle, na korake. I onda bi osoba koja, znači, nema tih pitanja kome, pa koga, pa sad, pa gde, nego ja imam jedan centar za mentalno zdravlje koji se nalazi na opštini na kojoj ja živim. Ja onda odem tamo, ne treba mi uput, ne treba mi ne znam kakve komplikovane procedure administrativne, i tamo me sačeka neko ko sa mnom obavi neki razgovor, pa vidi koji tip podrške meni potreban, uradi se neka ozbiljnija procena, vidi se da li je to neki akutni životni stres, pa je neka faza tugovanja ili može nešto ozbiljnije, onda me uputi na onu podršku koja bi za mene bila adekvatna. A mi recimo, znači to je ono kako bi taj model usluga zajednice trebalo da izgleda. Znači, tu vam je, lako je dostupno bilo kojoj osobi koja živi u Srbiji i nemate vi unapred glavobolju toga da vi domislite i hakujete sistem kako da dođete do podrške. I zato opet se vraćam na istraživanje i to šta može da se uradi sa postojećim sistemom. Taj model je za državu jeftiniji. Dakle, to je jeftiniji model od psihijatrijskih ustanova i trenutno moja najbliža saradnica i saborkinja Irena Stojadinović radi doktorat kojim baš pokušava, znači radit će 3 istraživanja, kojim pokušava da da odgovor na pitanje zašto taj model nije zaživeo. Ako je on jeftiniji, ako je on manje stigmatizujući, ako je on ljudima prijemčiviji i nekako lakše dostupan, šta je, gde je otpor? U kojoj instanciji postoji otpor u sistemu da mi usvojimo model od kog će nam biti svima lakše, a novac koji se troši će biti manji. Pri tome da podsjetim da su to jeftine usluge. Da. Jer tu nam ne trebaju skupi aparati, skupe laboratorije, bilo kakvi instrumenti. Mislim, samo obrazovani stručan kadar. A stručno kadra ima. Da. Stručno kadra ima, a sa stanovišta podrške i pomoći jako vam je važno da imate neku vrstu garancije da tamo rade osobe koje su kvalifikovane. Da se ne reklamiraju preko Facebooka kao terapeuti od 5 dana edukacije neke online i slično.